Pod komandom Ramuša Haradinaja, zločin u kafiću Panda je izvršio besnik Šalja iz sela Ozrim. To je informacija, pored ostalih koju sam ja, jer se u tom periodu sam radio promociju knjige Komandantne ubice priče iz pakla i tada sam podigao knjigu u Udruženju književnika Srbije i rekao, Aleksandru Vučiću sam se obratio lično i rekao, ili nema dobru kontraobaveštajnu zaštitu ili je zlonameran prema srpskom narodu. To je uradio besnik Šalja, dao sve njegove generalije i podatke i to nije nešto što sam ja čuo od nekoga, to je izveštaj bezbedonosnih službi toga vremena. Te prema tome, odavno datira blagonaklonost Aleksandra Vučića prema zločincima sa Kosova.